I dobrodošli ljudi, gledate novu epizodu na mom kanalu i danas ćemo igrati Team Fortress 2. Spaj! Vidio sam da je to spaj. Ili nije? Nije. Čim mogu da zahilim, najvjerovatnije nije spaj. I da ljudi, danas ćemo igrati Team Fortress 2 kao što se mogu da kažem. Izvinite što mi klipovi traju samo 5 minuta zato što, 50 minuta zato što ne mogu da snimam duže, nemam originalnu verziju Bandicama. Parkour. Nemam originalnu verziju Bandicama. What? By the way. Da, pa zato ne mogu da mi budu vidi duže od 10 minuta. Obojica na ovom skinu smo. Wow! Kako da uzmem ovaj Thompson? Wow, ubijemo se. Ne kapiram šta li treba da se radi. Pošto znam da sam prebio glavi. Šta? Nema veze ljudi. Naravno ću da crtam. Šta hoće da se traduje ljudi? Da vidimo šta hoće ljudi da se traduju sa mnom. Team Fortress 2, not tradable. CSGO, stavit ću mu ovo iz CSGO. Siromašan sam ljudi, nema šta da kažem. Tu ću se. Ajde, stavi se, yeah! Da, stavit ću ljudi, vidimo ćemo se kad opet nema malo da se tradujem. I ništa ljudi, onaj lik nije imao counter, tako da idemo dalje. Vidite da je preopet. Dobro. Čini da vidim da li ovo radi. Da, radi. I dobio sam achievement. Na mom prošlom akauntu koji sam imao, imao sam... Šta je ovo? Imao sam sve achievemente. Šta je ovo? What the hell? Okej. Da, imao sam sve achievemente, ali bukvalno sve achievemente. Skoro sve iteme u Team Fortressu. A i kao što sam rekao, napravio sam ovaj account na mom e-mailu, zato što, zbog YouTube-a. Da. Vidite ljudi šta mora sve da se radi za YouTube. Ha, ovo je bio od drugog heavy-a. What? Kako sam ovo dobio? Fuck! Čekajte ja da uzmem snajpera. Znam da sam totalno opremljen, kao da sam juče i zapravo počeo da igram Team Fortress. Ali nije kao da nisam na ovom accountu juče počeo da igram Team Fortress. Ne, odakle? Fuck ja. Da. Buuu! Šta? Jeste vidjeli ovo ljudi? What the hell? Raketa se pojavila ispred meni, samo bam, nema mi više. Ja volim da rašem, zato znam da nisam trebao da uzmem snajperistu, ali... Why not? No scope. No scope. Fuck. No scope. Fuck, baš ću dole. Pao sam dole. Uzmemo naš kukuri. I idemo dalje. Ja, vidite ovo što je power. Pa, nije pokupio ovdje. Mislim da je pokupio onaj njihov medik.
Nisi me video, nije me video. Nije me video, nisam video, nije me video. Tako. Evo da, iz njihove baze ću najpem njih. Ha, crko. Imam sad pamet, više mene. Ja, ubio me je. Čekajte da pomenim klasu. Volim da menjam. Čekajte. Back. Volim da menjam klasu. Čekajte. U njihovu... Loše je Loše je kod spaja kad se... Najbolje ću da se pretvorim u njihovog spaja. Loše je kod spaja kad se pretvarate u njihovog spaja. Zato što... Ne! On mene može da napada. Čekaj, pravim da dođem iza njega. Ne! Čekajte, uzet ću Heavy. Heavy mora da ga ubije. Uništit će ga Heavy i neće znati gde se nalazi. Heavy će uništiti njega, on neće znati gde se nalazi. Tako Heavy. Uništi ga Heavy. Heavy, uništi ga. What the hell, koliko health imala. Istrošio sam celu municiju. What the hell? Celu municiju sam istrošio samo na njega. What the hell, koliko nam zapravo jak. Video sam ga. Nije to to. Video sam te. Fuck, Pyro iza mene. Medic! Doktor! Idemo. I da, ljudi. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da se svidao. I... bye bye! Jesam se... to sam pokušao ove očajne fore. Dobro ljudi. Mislim da ćemo trebati uskoro da završimo klip. Da, ljudi, hvala vam na gledanju, nadam se da vam se svidjelo, ako jeste ostavite like, ako nije, slobodno ostavite dislike, supportujte mi i vidimo se u sljedećem klipu.